To će se posušit, bog mu jebo, vidi ovo. I kaj, prek sutra ćeš kurac jest. Šta imaš za reći, Davoru? Ti i on se tak ponašate. Ko, gle, pobježe. Di si? Šta si radio? Jel si donio novce? Ne. Nisi donio novce. Ko je to radio? Ti si to radio. Zašto si to radio? Što? Šta si gladan? Jao, jel da, ozbiljno gladan si. Jel moguće? No daj mi operi barem te gaće. Kam bežiš? A kam bežiš? Kaj? Koji kurac? Zakaj si to napravio? Šta će sura preksutra jesti ili preksutra? Kaj ćeš imat? Ko? Šta ćeš imat? Pimpek svoj. Odrezani. Sram te bilo. Gle, koliko si pojao uopće? Ne. Zakon. A ti? Tebi paše, jel da? Aha, nema nikog. Za tebe kim i znam.